Maja i Marko, maturanti Ekonomsko-trgovinske škole Vuk Karadžić u Staroj Pazovi, doneli su svojoj školi drugu nagradu na republičkom takmičenju u besedništvu koje se održavalo u Užicu. Ovo je njihovo prvo učešće na ovakvom takmičenju i baš zato su presrećni zbog uspeha. Izuzetno sam ponosna na moju profesorku, na sebe i na mog prijatelja Marka, jer smo stvarno osvojili drugo mesto u celoj Srbiji. Trudili smo se, spremali smo se i eto, sve je proteklo kako treba i kako smo očekivali. Imali smo tu priliku da se upoznamo sa dosta dobrih besednika iz cele Srbije, iz raznih delova Srbije koji imaju drugačije akcente, drugačiji stil pričanja i stvarno je to obogatilo neko naše iskustvo. Takođe, dosta nas, kao što je rekla naša profesorka, imala je veliku tremu da govori pred tako velikim auditorijom, ali jednostavno to kad se jednom krene sa tim govorom, jednostavno sa nastupom, počinje da trema nestaje, da se jednostavno oslobađamo i to je stvarno jedno veliko iskustvo. Maja je za svoj govor u kategoriji beseda na zadatu temu osvojila treću nagradu, a evo kako je on nastao. Ja sam ga pisala mnogo puta i pisala, brisala, cepala, gužvala i na kraju je ovaj posljednji govor što sam zapravo napisala ostao tako kako jeste. U stvari profesorka je imala sa malu pomoć profesorke. Učenici u ovoj školi imaju predmet osnove retorike i besedništva koji im vrlo koristi učeći ih da se pravilno izražavaju. Njihov mentor, profesorka srpskog jezika Gordana Martinović-Vujanović, ispričala je šta ih je savjetovala pre takmičenje. Ja sam im savjetovala da se ne drže strogo teksta. I to je jedno od osnovnih pravila retorike i osnovnih zakonitosti besedništva, da se tekst ne uči u potpunosti na pamet, jer oni nisu imali mogućnosti naravno da koriste papir i da čitaju, nego su govorili iz glave. Mislim da im je to velika sada stepenica koju su preskočili ili na koju su se popeli, jel? I da će im to u budućnosti mnogo koristiti jer oni planiraju da studiraju prava. I ne zaustavljaju se ovde. Na njima ostaje da nižu uspehe, a na nama je da to uvek ispratimo i podržimo.